Danas pravimo poređenje patrolčine, patrola iz novije generacije i patrola GR-a. Ova ima BF Goodrich Boot teren gume, KM, šara je ok, nije potrošena guma, ali je 33 guma. I ovaj auto je 2,5 inča, lift kit sa fabričkom zadnjom blokadom i ništa više od toga. Ovo je starija varijatna i ujedno malo bolja, proverena. 35-ice Maxxisi, jedna od boljih terenskih guma. Fabrička zadnja blokada, izuzev guma koje su ozbiljnije, jer su 35-ice i mat terrain i malo većeg lifta, manje više ostalo identično. Ima malo slabiji motor, 2.8, ovaj je 3.0 prepostavljam. 160 konja. Ovo je fabrički 2.8, 115 konja. Ovo je inače model Y60, ovo je Y61. Tako je. Danas vozimo za našeg druga Saleta, pošto će onda dominira. Ja znam da su moje gume KM lošije. Imam jednu malu tajnu, moje su 2015. godište. Sad testiramo znači ova dva vozila na Adventure poligonu, 4x4 Srbija, Adventure klub. Ja sam danas svesno žrtva, pošto moj patrol ima KM gume i znam da su loši od Maxxis, ali upravo zato danas i pravimo ovo poređenje. Evo uzbrdice, idemo pun gas. Šta je problem sad kod ovih motora 2.8 dizel? Problem je što oni nemaju snage, nemaju toliko obrtaja da isprazne gumu. Guma je sad puna, i moja i njegova. Onda moraš imati dosta agresivnu gumu i veliku gumu da bi patrol prokopao i došao do terena za koji bi mu pomogao da izađe.
ja sam se iskreno nadao da on neće moći drugom ovdje, neće primiti drugu njegov patrol. Sve je bilo prvo. Sve prva. Sve prva, nema snage za drugu. Moj drugu prima i to mi je bila jedina nada, a znači tvoje su gume bolje. Ova dva auta se razlikuju i po još jednom. U ovom prvom manje sposobnom je sposobniji vozač. Marle ima iskustva mnogo više, ja sam amater. Bitno reći. Pre 2 godine vozio on za opkladu 2 km vezani po čilu i nigde nije ogrebao to. Boga mi sam se iznenadio danas ja od ovih guma, nije to tako, baš tako loše kao što sam mislio. Nije to tako loše kao što izgleda. Čestitam. Nisam očekivao sve ovo da ćemo proći. Ne, sumnio si u patrola, a vidi kako se pokaže, sve je prošlo. A iskreno da budem malo se iznenadio, ne znam, Nemoj se iznenadiš kada proda sve one džipove i kupi patrole i samo patrole počne da vozi. to se nikad neće desiti. Lako. Čiroki će ovo da prođe na fabričnu točku, pa sada doteram kraj.